teško vreme, teška utakmica. Jedna jako teška utakmica, kao što ste rekli, vreme, promjena, kiša, loše vreme, ali bitno su tri boda, odigrali smo jako snažno, spoštovali smo sve što je šef rekao u slačionici, bitna tri boda za nas. Gosti su čvrstom igrom, borbenom igrom iznenadili. Više borba nego, ne znam, neki fudbalski kvaliteti kod njih, ali su se borili i ostavili snažan utisak upravo po tome, po velikoj želji. Teško ih je bilo. Vremenski uslovi su veliki uticaj na to, kao što ste rekli, borbena su ekipa i ušli smo i mi, oni smo ušli jako u utakmicu, tako da nije bilo lepog fudbala toliko, ali kao što sam rekao, 1-0, veoma bitna pobjeda za nas. Ma dobro, klizav teren nisu odgovara ekipama koja se brani, da. Tako je. I koja čuva, da kažem, 0-0 kome odgovara. Mi se ne zadovoljamo rezultatom 0-0, mi idemo na tri boda kući svaki put. I to je to. Dobro, baš odlično, samo naprijed.